Vi imate glasove, ja imam živog svedoka. Hoćete ustati, gospodine Krljiću? Gospodin Krljić je tom prilikom teško povređen. Možete ga zumbirati. On nije Krljić. Ćao ti, bre, Panjković. Izvinite, ko je gospodin Krljić? Gospodin Krljević nosi moje štapove za golf kad ja idem na golf i termos kad idem u lov. Čekajte, gospodin Krljić ili Krljević? Kraljević. Kraljević. A zašto on gleda ovako? Zato što je pao s krušku. Kakve kruške? Pa s divlje kruške. Tamo su divlje zveri, divlje drveće. On se preziva Nedeljković. Nedeljković. Šta je radio na kruški? Gospodin Nedeljković je bio na krušku u cilju osmatranja. Koji sad Nedeljković? Ja sam odmah posumnio da se plaćeni ubica preobuku u lovce i umešao u diplomatski hor. A gospodin Nedeljković je bio na krušku u cilju osmatranja situacije.